Pozdrav drage vodolije, dobrodošla. Ovo je vaše novo tarot otvaranje za naredni period koji je pred nama. Svi vi koji imaju pored sunca, mesec ili Venera u vodoliji ili ste eventualno u poznaku vodolije, dobrodošli ste na ovo čitanje. Hajde da vidimo šta je generalna energija za vodolije za naredni period. Karta kočije, drage vodolije. Pobjeda. Možda neki od vas menjaju pravac, uglavnom karte kažu da ukoliko imate balans u narednom periodu, a mislim da ga imate, sledi pobjeda i ostvarenje svih nekih ciljeva koje ste imali zacrtano do sad, drage vodolije. Živite svoje snove, krećete da živite svoje snove, drage vodolije. Definitivno cvetate. Neko ste ko je produktivan u narednom periodu. Definitivno će neke vaše ideje uroditi plodom i sad je pravo vreme da realizujete te neke svoje ambicije. Sve ono što vas je činilo onako malo depresivnim, da tako kažem, bolešljivim, sada je moment gdje je potrebno da se pokrenete i da izađete iz te neke apatije. Brinite o sebi, brinite o svom telu, vodite računa jer potreban vam je odmor, ide malo turbulentni period koji će doneti dosta promjena. Budite spremni za to, drage vodolije. Kažem vam, ukoliko vam je zdravlje ugroženo, karte vas upozoravaju da obratite pažnju na to da se odmarate i da posvetite pažnju svom telu, jer bit će vam potrebno, pred vama je dosta akcije. Ne sumnjajte u svoju vrednost. Kao da vodolijama kreću da se ispunjavaju želje. I zato vam kažem, ostanite optimistični, odmorite se, jer ono što dolazi velika sreća. Neki od vas se sele, menjaju mesto boravka i sigurno kao smrt. Neke stvari se završavaju, drage vodolije, to je ono što sam htjela konkretno da pitam Lenormand, šta je sa vodolijama. Promjene su pred vama, odmorite se, dolazi moment pokreta. Za neke od vodolija možda ste završili neke priče pa idete dalje, za neke od vodolija možda tek krećete u neke nove priče. Da li menjate poslovni ili stambeni prostor, sve je moguće, vreme je za akciju. Budite spremni. Iskoračite u neka nova iskustva i dvolični prijatelji pred vama, odnosno ovo su karte koje sam otvorila za posao, tako da koliko god da je situacija malo čudna, dvolična i tako dalje, iskoristite moment da uzmete stvar u svoje ruke, da ne prepuštate sve slučaju. Karta Hermita, mislim da ste onako dosta... Mislim da ste, što se posla tiče, nekako dosta povučeni, ali dosta nekih novosti će vas triggerovati u narednom periodu i naterati da iskoračite iz te neke zone komfora. Sad, trenutno, možda se ne bavite nekim konkretnim stvarima, ali vi dobijate drugi put kartu kočije, drage vodolije. Karte vas pozivaju da iskoračite, da istupite i da se borite za sebe. Koliko god nemali sada odgovore, mislim da je moment kada treba da krenete u akciju i da uzmete stvari u svoje ruke ukoliko imate bilo kakvih nedoumica što se vašeg poslovnog dijela života tiče. Hajde da vidimo za vas koji nemate posao. Koji nemate posao, karta tornja, dobro. 6 pentakla, 7 kupova, opet dobijete kartu Hermita, 4 štapa i 3 štapa. Dobro, drage vodolije, kao da će sve da krene nekako iznenada, ali rekla bih da ste prisustvovali nekom događaju i setite se nekih ljudi koji su tu bili onako zvanični, možda ako ste u toj situaciji da tražite posao koji zahteva nošenje uniforme. Vidite, to nije samo policija, vojska, vatrogasci i tako dalje. Nošenje uniforme se odnosi danas i na bankarske službenike, u mesari ljudi nose uniformu.
odnosno imaju svoje odelo, odnosno imaju svoje mantile, isto tako doktori i tako dalje. Nešto što je vezano usko vezano za struku koja traži da nosite uniformu. Eto, to je neka ponuda koja dolazi do vas, drage vodolije. Uglavnom imate ponudu. 2 karte su same izašle. Vreme je da izađete iz situacije i uspeh, posao, marljivi ste, vredni ste, kad se pokrenete, sve ono što dolazi od vašeg pokreta dolazi tako da će biti jako, jako značajno i vredno. Odlično. Zvezda. Vaša nada i optimizam je moćna. Privlačite ljubav i to radite upravo sad, tako da, drage vodolije, kažem vam, iskoračite, krenite, napravite prvi korak, dobijete kartu sunca, tako da razdanjuje vam se neka situacija, nema više nekih dvosmislenih razgovora sa partnerom, nema više čekanja. Da, tu je božansko vreme, ali kao da je ono došlo sad kako treba. Pravda dolazi, drage vodolije, očigledno ste bili povređeni, ali pravda koja dolazi za vas je nešto što je romantično, lepo, nešto što vam greje srce i dušu, drage vodolije. Drago mi je zbog vas, jako, jako lepe karte. Dobro, hajde da vidimo za vas koji nemate partnera. Kakve su vam energije? Ponovo dobijete kartu kočije, drage vodolije. 3 puta karta kočije. Možda kupujete automobil, evo sad, prosto moram to da kažem. Isto tako karta pravde i karta tornja. Ja ne znam šta se dešava. Ovo su, naredni period su jako velike promjene u vašem životu, drage vodolije. Kao grom iz vedra neba dobijete novu ljubavnu ponudu, neko novo ulazi u vaš život. Šta je ono što ne vidite? Ne vidite da vam se sudbina smeši, drage vodolije. Jako mi je drago zbog vas. Pišite, komentarišite šta se dešava, jer ovo su specifične poruke. Sad, naravno, generalno YouTube čitanje nije za svakog, ali eto, baš me zanima šta će biti. Kockate se, vodolije, neočekivano, kao što rekoh. Naticanje, odnosno druga žena i... druga žena, ne mora biti druga žena, putovanje. Iskusit ćete neke nove stvari, drage vodolije, sijaćete od sreće, šta da vam kažem, srećno, pišite, komentarišite, lajkujte, subscribeujte, to bi bilo sve, ne bih da vam više otvaram jer karte su vam prelepe, iskoristite naredni period da budete produktivni, iskoristite naredni period da volite, da vas vole, uživajte, dragi vodolije. Pozdrav!